trenutno je koliko 7:58 Oce, vidim. Po grčkom vremenu. Evo nas na Evzoniju i kratki utisci. Znači, prvo, savlasan autoput i kroz Makedoniju i kroz Srbiju. Nigde niko od na grčkoj granici, milion ljudi. Da, ali dobro, nije svako milion. Brzo smo prošli srpsko-makedonsku granicu, nigde niko nije bilo na autoputu po Srbiji. Ono, vozite se grdeličkom kisom, ko Vučić kad ga otvara, ono, sa ekipom u automobilu sam. Otprilike. Ona kartica dobro funkcioniše, žena mi je pokazala, da. Gledala Life from Greece. Da, pošto Sava ne zna ništa, morala sam ja da mu pokažem da ja bih stao da platim cashom karticu koju smo dobili na poklon od makedonske vlade. Hvala za evo, hvala, ispunjeno. Hvala i ženi što te naučila kako koristiš. Hvala i ženi, hvala i ženi. Makedonija je inače isto prazna, tu smo spavali mi obično tu negde oko Negotina na Vrdaru, odremamo jednu curu. I onda smo došli ovde na Evzoni. E sad tu je najveći utisak, jeste bila gužva, ali nije gužva koliko ranijih godina, već je gužva kamiona, to je ono što je drastično više nego ranije. A najveći utisak, ću da ispričaš kako smo prošli s recepti, što smo pripremili, to jest PLF obrazac i da li smo preležali vakcine i ostalo, kako je? Pa dobro, spremili smo digitalni zeleni sertifikat da smo preležali koronu i jedan PCR. I PLF obrazac i... Koji smo elektronski u zadnjem trenutku sinje, smo ga čekali do 11 sati, to je 12 po grčkom vremenu. I sve smo to lepo fino spakovali i dali na granici, grčkom graničaru, u pasoš, onako, ona izvadi čovjek, to ne pogleda, vrati nam, još me čudno gleda što sam kako dala pogleda, te ovako? Papire. Ana ima teoriju da smo stavili recepte, za QR kod činke. Recepte, bale, da bi prošli sa bez problema. Sa logom Srbije i nekim QR kodom, yes. Prošli bi familiju. Dobro, u ovoj smeni, a sad, nemojte da rizikujete, ipak probajte da, mi se šalimo, da sve sakupite, ali stvarno je tako bilo. Pa dobro, da, niko to nije gledao uopšte. A mi dado smo 9000 za PCR. Da, idemo dalje. Posle dve godine ponovo u Grčkoj i to je to. Javljamo utiske preko toga. Sve najbolje, pozdrav, ćao, Raja. Bye bye.